U Narodnom pozorištu Stereo u toku su radovi na instaliranju najsavremenije opreme za svetlo, zvuk i video projekcije. Projekat je rezultat konkursa Pokrajinskog sekretarijata za kulturu, informisanje i odnose sa verskim zajednicama iz 2022. godine, na kome je grad Vršac dobio sredstva u vrednosti od 32 miliona dinara. Narodno pozorište Sterija menja kompletnu opremu, dakle za zvuk, svetlo i video projekcije. Posle 45 godina čak dobijemo kompletnu novu opremu. Naravno, za to vreme je nešto dokupljivano, nešto je menjano, ali ovo sad možemo da kažemo da kompletno menjamo sve što je bilo staro, ulazimo u nov režim čitave tehnologije i kao što sam već rekla za jedan medij, mislim svi znamo šta se promenilo za 45 godina u smislu tehnike, tako da je ovo zaista jedan dragocen projekat za pozorište i moram da kažem da je on dobijen preko konkursa koji je organizovao Pokrajinski sekretarijat za kulturu i informisanje verske zajednice i da bez njihovog konkursa, odnosno njihove pomoći, svega ovoga ne bi bilo. Mi očekujemo krajem januara da kompletno bude sve instalirano, jer je to zaista jedan težak i zahtevan proces, posebno sa zamena stare opreme i da od februara publika u Vršcu može da pogleda i nove i stare predstave upravo sa ovom opremom. Bez obzira na lepotu ove sale i akustičnost, tehnika je neophodna i puno znači u izvođenju predstava. Da, baš, naša sala jeste zaista akustična i kad dođu gostujuće predstave, to jest glumci iz gostujućih predstava, prijatno se iznenade kada vide, mislim, ipak je ova sala građena još krajem 19. veka kada se jako vodilo računa o tome, ali naravno, kao što ste rekli, ja mislim danas je apsolutno napredak u tehnici neizostavni deo umetnosti, dakle samim tim i predstave i kao što napreduje i pozorišni izraz i glumački izraz i menja se generalno pozorišni izraz, tako je apsolutno i tehnika neizostavni deo svega toga, a naravno i savremeni gledalac pored mnoštva tehničkih senzacija u današnje vreme ne može kad dođe u pozorište da ne primeti da li je nešto staro ili novo, a ovde će zaista imati kompletan audio-vizualni događaj.